Ajmo. Dobro, dobrodošli. Dobro tako. Dobrodošli. Hvala na pozivu. Sada, dobrodošla. Sranje. Opa, nećemo da seče. Dobrodošla. Hvala. Ne znam da li se to valja, ali se ne valja, ali nešto ja ne volim. Sve se valja. E, sad, mi sve nekako zaboravljamo kad smo klinci, kad smo mali, pa sedimo ispred televizora i sad neki dečaci sad nas sigurno gledaju i kaže, jao, ona je Miss Srbije. Pa ide na izbor za Miss Sveta, pa vidi kako lepo, pa kako blago Bošku rukuje se sa njom. Pa kruna, pa sve. Anja, je li tako doživljavaš svoju poziciju? Ili kako jedna mlada, devojka koja studira IT i management, kako osveštava ili kako osvesti kod sebe ideju da je Miss Srbije? Šta to može da znači? Pa, Boga mi, ne znam da li sam osvestila tu ideju da sam Miss Srbije, ali definitivno da sam svoju ulogu vrlo ozbiljno shvatila od samog starta, od kako sam došla u kompaniju još pre 5 godina i naravno 2022. kada sam zapravo i pobedila kao Miss Srbije. Bavila sam se raznim stvarima, humanitarnim radom, imala sam prilike da radim kao glavni PR menadžer u sportskom centru Novak Đoković, naravno rad sa kompanijom Ceptar, ja sam njihov zaštitni, odnosno svetski ambasador u preko 65 zemalja, moj humanitarni projekat Lepote svud oko nas, ali o tom potom pričat ćemo sada o svemu. A to bio nekada san, onog san devojčice? Jeste, neverovatno. Zaista verujem u te snove i u bajke i ja sada živim svoj san. Vesna, kako u ovom današnjem vremenu uspevaš da odbraniš brend ideju o izboru najlepše devojke? Znaš, vremena su okrutna. Svi nekako se distanciramo od nekih svakodnevnih stvari i nekako pravimo paušalnim nešto što mislimo da nije bitno. U futbali, u lepotu se svi razumeju. Tako je, tako je. Znaš, jako, uporni smo. Ovo je 28 godina koliko to radim. To je dosta veliko iskustvo. Držimo jedan kontinuitet kvaliteta, ne iskačemo, ne mećemo se u neke... Ne talasate. Ne talasamo mnogo. Nismo povezani s politikom, to je jako važno znati. I ne smemo biti povezani. Ona ide u ime države, ne ide u ime neke partije ili nekog neko je na vlast. Znači, mi respektujemo, kad je bio Milošević, njega smo respektovali. Sada je Vučić... Bilo ko da je predsednik, on je respektovan. A što si sad potegla to pitanje? Jel te neko pita za to? Pa mogu da vam kažem, za vreme Miloševića su me maltretirali. Stvarno? I onda sam imala... I ostale te traume do danas. Neki Švajcari, kažem, slušaj, to je nacionalni direktor za Miss Švajcarske. Kad ti budeš pljunuo svog predsednika, tada je bila predsednica, izvinite na ružnu reč, onda da razmišljam ja o nekoj kritici, mislim. To nije prosto, kako ti kažem, nije lepo, nije lepo vaspitanje. Ali sad, mi smo stalo nekom u grotlu i mi smo stalo nešto zanimljivi i naravno pokušavamo da ne budemo baš najzanimljiviji kao što je Izrael i Palestina. Ove godine ne vidim da će biti ni Izraela, Palestine neće biti jer ovo je najozbiljnije takmičenje, 71 godina traje. Julia Morley je vlasnik, ima 140 i kusur zemalja, nikad kao sada u Indiji, pokroviteljstvo je indijske države, Modi premijer će biti tamo, nadam se da ću imati tu čast da ga upoznam. Gledanost je preko 2 milijarde. Znači, to je takmičenje koje je zaista, najvišeg ranga na nivou olimpijskih igara. Ako je nešto veliko, onda veliko. Hoćeš ti... Ne. Ja sam drugu stvar htio da te pitam. Ti si vanserijski novinar. Pri tome razmišljaš o svim pravcima. Čak i nekad i više što se mene tiče kao... Ti imaš jedan stalno nađe neki... Šta stalno otkriva? Šta stalno hoće da razjasni? Samo me se zanima, da. Hoću ovo da te pitam. Kao žena, kao vrhunski novinar, kao intelektualac, gde pronalaziš opravdanje u ovom vremenu za izbor za najlepšu devojku? Opravdanje je vrlo jednostavno. I kada je žensko pitanje, znaš, to hoće, to mi je. Znači, strašno je važno, ja nisam to bila svesna kad sam uzela te licence, da je to toliko vredno, medijski pre svega. I sad zamislite da, recimo, je Miss neka prostitutka, da se opija i da se drogira. Otkud ti se tako grube reči? Šetamo sumnjivime. Pa, hoću da kažem, ima takvih. Molim vas, pojavljuju se sada, ja ne volim da govorim o trenutku, o ružnim stvarima, ali morat ću.
Ima neka tamo iz Balkana, nešto bi žena priča gluposti. To je stvarno, ceo sam izbor, to je sve na vrlo niskom nivou. Lokalnom nivou, ima neka mis eko tamo nešto, Niš, nešto, gradonačelnica. Ne znam ko su ti ljudi koji to organizuju, ta lokalna takmičenja, moli vas, mi vodimo u svet. Znači, Anja je naš diplomata. Što prekidam Vesnu, ali moram da se nadovežem, mis Srbije, zato sam i napomenula na početku, ta sam svoju ulogu shvatila vrlo ozbiljno. Devojka koja je mis Srbije, ove godine sam to ja, naredne godine će biti neka druga devojka, i jedna ozbiljna uloga koja traje godinu dana, meni je trajala dve godine. Malo više. Hvala mi je kašika u med, je devojka koja treba, ličnost koja treba da bude uzor mladima u svojoj državi i ambasador lepote u svetu. Tako da to ne može sigurno biti... Ali ne samo lepote s polje u kupaćem kostimu, nego i obrazovanje. Oputa ni nema u kupaćem kostima. Nema. Ovo je više tradicionalno takmičenje, ipak najstarije i najveće takmičenje mi sveta je još pre par godina ukinulo tu... Ukinulo je, sad ću vam kažem, pre 28 godina je bio takmičenje u Indiji mi sveta. Pa sada. I tada je bilo u Bangaloru. Nećete verovati, ja sam bila u grupi nacionalnih direktora, jedan čovek se spalio pred nama u protestu da se ne pojave lepotice u kupaćim kostimima. To je tradicionalna država. I od tog trenutka Julija je sklonila skroz, Julija je sklonila kupaći kostim. Kupaći kostim ostaje na Miss Universu i na drugim takmičenjima. Ovde ne. Kada smo kod Indije, volila bih da se nadovežem. Ja nikada nisam bila u Indiji, ovo će mi biti prvi put i baš se radujem i da tu osetim tu njihovu kulturu i da upoznam devojke širom sveta, i ja se to nadam da ću dostojno predstaviti Srbiju. Ja nemam sumnju, mislim, Anja je biser. Dobro, kada su pripremili pitanje, kada je ta težina samog takmičenja, znamo da je veliki broj ljudi, znamo da je velika gledanost, znamo, u nekom trenutku je to imalo jedno pakovanje. Pa razne pakovanje. Dobro, ali šta je sad specifikum tog izbora? Sad ću da vam specifikum je, na primjer... Gde ti vidiš kao misleća žena, šta je to? Ne, sad ću da vam kažem da će padniti u nesvest. Ajde. Znači, dobili smo pitanja za nju, za Anju, koje će dobiti devojke, imamo nekoliko segmenata takmičenja. Jedno je u intervju. Tema je odnos države vaše, znači Srbije, prema sistemu G20. Znači, potpuno politička tema. To ima veze s lepotom. Mislim, ovom nekom pojavu. Ali naša Anja ima i ta znanja. Nema zamene pitanja, ne? Nema zamene pitanja, oni se pe i onda te slikaju. Ima nekoliko tih takmičarskih opcija, ne znam, i modeling, i sport, ajde, šta imaš Anja, intervju. Talenat, head to head challenge, jedan od najvažnijih. Tako je, deli nas po grupama, intervjuišu upravo na ove teme, poput ove koje je Vesna pomenula. Zatim talenat, ja spremam nešto jako lepo. Videla sam da je gost prethodni, čini mi se, bio Marko Luis. I ja plešem uz njegovu obradu numere Djelem Djelem. Zapravo to je romska himna i negde sam želela, to sam povezala sa humanitarnim projektom. Cilj pesme, poenta pesme jeste sve loše što su Romi preživeli i sva ponižavanja tokom Drugog svetskog rata. A ono najvažnije za ovo takmičenje jeste humanitarni rad. Moj najveći ponos i moja životna misija jeste projekat, humanitarni projekat Lepote svud oko nas u okviru Miss World kampanje Lepota sa smislom. Cilj projekta je prevencija vršnjačkog nasilja i negde sam to povezala sa ovim svojim talentom, odnosno show performansom i pesma Djelem Djelem. Obilazim škole po celoj Srbiji kroz osmišljene radionice sa decom i predavanja. Pričam sa njima kao prijatelj i pokušavam da probudim one najvažnije vrednosti, da se poštuju, da se druže, da je cool kada pomognu baki ili deki da pređu ulicu, da je cool kada poštuju svoje učitelje, svoje roditelje, kada su im zahvalni. I negde sam akcenat stavila isključivo na te lepe teme kako bi to i probudila u njima. Ne pričam im o nasilju i o kaznama. Jel te čuju? Čuju i jako sam srećna. Do kog razreda te čuje, od kog razreda te ne čuje? To dobro to razmišljam, znaš kad uđe misliću u školu, do kog razreda oni... Oni kiće, do treći razreda. Jao, mi Srbija, ali ima ovih sedmi, kaže, jao, mi Srbija. Do kog razreda te čuje? Od 7 do 15 godina, ali možda su mi najlakši za saradnju, eto tako, drugi, treći razred, zato što oni kad vide krunu, to je
princeza. Ali sam oduševljena njihovom spremnošću da se bave pozitivnim stvarima i zaista sam toliko srećna i nadam se to i kad se vratim sa izbora da će ovaj projekat nastaviti. To će nastaviti, to sam htjela da pitam, to ne prestaje sa... Ja sam fascinirana, mislim, Anja je zaista jedan gotov proizvod, što bi rekli, mogla bi da vodi program. Moram da kažem... Čekajte sad, nemojte da pretjerujemo. Moram da kažem, osim ako ja ne dobim grubu, ne možemo da pričamo. Moram da kažem da sam se i oprobala u voditeljstvu, uvodila sam nekoliko programa. Mislim da je ta i ljubav prema tome proizvod mog druženja sa Vesnom, ali sam i otkrila talenat za glumu. Tako da kada se vratim sa izbora planiram i kada završim svoj fakultet planiram i da upišem glumu. Ali već je glumila u seriji. Koja beća serija? Ja sam glumila sam u jednoj od najpopularnijih serija na televiziji Pink, Zakopane tajne. Tako da uskoro ćete imati priliku da me gledate. Vesna, tebe zovemo kada sad jedan od ovih dana da pričamo o ozbiljnim stvarima. Mene za kraj interesuje samo da mi kaže ozbiljno razmišljanje. Kada putuješ na svetsko takmičenje? Za 15 dana. Za 15 dana? Da. Gle, 15 dana, ima ti još sašta porazgovara sa Vesnom. Vesna, pričamo o tome, ti pričaš sa njom i pričamo o tome, treba poštovati ovoga. Mi razgovarali između sebe kao neki se bune, ne ustavim se, to treba da se sedi. Ko treba da poradi na tome, pored toga da se angažujemo po školi, da deca... razumeju, shvate, budu... To je stvarno teško pitanje u ovom trenutku, ali evo sad ja, moju Anju, mislim, mi smo, uspeli smo sa Anjom. Evo, danas upravo dolazimo iz pakistanske rezidencije, ambasador i njegova supruga su primili i to je bio jedan potez, žele da Anja bude leading model na njihovoj reviji nekoj koji će biti. I Anja kako se ponaša, to je to. Mislim, kao pravi diplomata. Kako doći do toga? Mi, eto, ja moram se pohvalim i stvari mislim da je to najvrednija stvar u mom životu što sam uradila. Znači, sad ove godine... najvrednije. Znači, ove godine još 20 stipendija za četvrogodišnje studije idu finalistkinjama svim i to će biti oko 440 stipendija za četvrogodišnje studije koje smo mi dali u Beogradu. Znači, svaka finalistkinja dobija šansu da se obrazuje. I pošto je tema... mi smo da u stvari glavni princip je lepota sa smislom. Beauty with a purpose. Znači, lepota je ono što lepota čini. Šta ona akcentuje? Šta naša Anja akcentuje? Pogledajte kako ona izgleda, kako govori i šta akcentuje. To je lepota. Dobro. Samo ću reći na osnovu te ogrlice da sledeći put, kada budeš došla kod nas u studiju, pričamo o jednom bitnom projektu koji si pokrenuo. Mislim da je vredan. Da, koji je vredan, vezan je za Teslu. Tako je. Sačekajte nas u sledećoj pojavnoj varijanti, ja, Vesna i Jelena, a tebe ćemo da gledamo tamo na tom načinu. Naravno, i da maša. Pričamo o nekim drugim ozbiljnim stvarima. A ja se vraćam sa novom krunom, ako Bog da. Znate za numeru, da se sećaš ti iz tvog vremena, numere koje se zvala Priča jedne ljubavi. Iz tva Dunamo. Una morda. Una morda, vivi. Dve različite smo počeli, nema vremena. Nema veze. Istorija je jedna ljubav, azbuka naših života. Lola Novaković tada pevala, a mi pevamo za kraj ove emisije. Divno, božanstvo. Vidimo se ponovo u ponedeljak. Tebi želimo srećan put. Hvala puno. Puno uspeha. Puno sreće. Tebi želimo sjajan. Tebi želimo da budeš tako kao što jesi. Da, guram napred. Guraš napred. Da, da. Grabiš. I da ti se ništa ne može. Da, da. Idemo, lepota će spasiti svet. To mi se dopada tada, mi se ništa ne može vratiti. To je to, to je to.